Sojino mleko, napitak koji brine o našem zdravlju. Svi znamo o prednostima konzumiranja sojinog mleka, ali da li ste znali da ovaj napitak možete pripremiti svaki dan na veoma jednostavan i jeftin način? Kako bi dokazali kako je laka priprema, ajmo ovo i dokazati. Potrebno je 120 grama sirove soje, 1 litar vode. Kupovnu soju pažljivo pregledati i očistiti ako treba. Operite soju pod tekućom vodom i ostavite da se natapa u vodi preko noći ili najmanje 8 sati. Sočivo će nabubriti i udvostručiti svoj volumen. Ako koristite Xiaomi blender, pravljenje sojinog mleka je izuzetno lako za vas. Dovoljno je samo odabrati program sojino mleko na blenderu ili u telefonu i tu se vaš posao završava. Za samo 32 minuta vaše mleko je spremno. Koristeći gazu, procedite smesu u veliku posudu i ohladite. Dobijeno mleko možete preliti u staklenu posudu i čuvati u frižideru. Potrošite ga u roku od 3 do 5 dana. Da biste poboljšali ukus mleka možete dodati prstohvat soli ili neki od prirodnih zaslađivača poput cimeta, vanile ili urme tokom kuvanja. Zakažite do 12 sati unapred. Za pripremu jutarnjeg sojinog mleka pre spavanja, dodajte sojino zrno po želji, zatim dodajte vodu i ostale sastojke i odredite vreme početka. Sveže sojino mleko vas čekati kada se probudite. Automatski održava napitak toplim, tako da su vaše hranljive i ukusne poslastice uvek spremne na vreme.